Pozdrav svima, u današnjem klipu pogledat ćemo kako možemo da iskoristimo alatku Hatch kako bismo popunili zatvorene regione unutar naših crteža i time naznačili od kog materijala je određen element ili određena obloga ili obrada u interijeru ili eksterijeru. Takođe, možemo pogledati i alatku Super Hatch koja omogućava da se koristi blok kako bi se izvršila teselacija određenih površina ili primjena slika koje isto to mogu da urade. Tako da možemo pogledati neke stvari u vezi sa tim. Krenut ćemo opet ovde od obične osnove i alatka Hatch se pokreće na klik samo slovo H, Enter, i kada dođemo do određenog dela gde hoćemo nešto da kliknemo, ako trenutno sada pritisnem ovde, vidjet ću prvo da se ništa ne dešava, što može odmah da bude znak da se nalazim u nekom layeru koji nije aktivan. Tako da ako odem ovde na Home, mogu proveriti se trenutno ovo izvršava u pomoćne linije layeru, tako ću ovde staviti 0 i vidim da se ovo automatski popunjava i ja mogu dodatno da klikćem, naravno da želim da vrata budu sređena. Vratit ću se nazad na Hatch Creation i ako budete pažljivi kada koristite Hatch da primetite koja vrsta hatcha se koristi i koji je scale, jer ovo dodatno može da optereti računar prilikom rada i da uzrokuje da program padne. E sad, ako dakle zoomiram ovde izuzetno, neću moći da vidim to. Ako bih stavio sada Enter, možda bih i mogao. Međutim, ako odem sad na primjer ovde na 10, primetit ću da se ovo sada malo raširilo. Dakle, evo ako odem na 5, ako odem na 2 i ako odem na 1, u suštini ove linije su bile izuzetno sitne, a izgledale su kao da su pune. Tako da uvek probajte da doterate prvo scale pre nego što prihvatite to ili možete koristiti solid pa kasnije promeniti element kako će izgledati jer je ovo mnogo lakše za rad. U našem slučaju, ako hoćemo postavimo ovde sad neke pločice, možemo iskoristiti već unapred predodređene elemente. Dakle, stavimo samo ovde OK. Ako ovo ne postoji, to jest ne postoji šablon koji nam odgovara, uvek možete otići negde i pronaći besplatne uzorke koje možete ubaciti kao dodatne hatch varijante ili sami napravite. Međutim, pošto na tome nije akcent današnjeg klipa, to možete samostalno istražiti ili pogledati u nekom od narednih klipova. Možemo sada da pogledamo šta se dešava ovde po pitanju zidova. Način crtanja zidova je svakako urađen da bude lakše. Znači, ako sad, na primjer, obrišem ovaj blok koji je ovde nastao, trenutno ovde vidim da postoji jedan gap, međutim na bilo kom drugom mestu kada se te stvari obrišu, dakle evo na primjer ovde ili ovde i na drugim mestima, u zavisnosti kako je crtana osnova, uvek mogu da se jave neki problemi ove prirode, tako ćemo sad ispitati šta može da se desi i uradi po tom pitanju. Takođe, na ovom ovde mestu uradit ću namerno jednu grešku koja može da se desi opet prilikom rada, dakle eksplodovat ću ovu liniju i ovde ću uvući ovaj deo malo unutra, da imitiramo ove probleme koje mogu ovde nastati. Tako da sad ako na primjer uzmem H i odaberem solid, u ovom slučaju da želim da popunim ovo ovde, naravno opet treba da izaberem da ću raditi u ovom layeru. Mogu sad da, na primjer, odaberem ovaj ovde deo, on će se popuniti i popunio se zato što su granice automatski određene od strane ovog bloka. Ako bih kojim slučajem se vratio sada sa Ctrl Z i isključio, na primjer, vrata i prozore, vrata i prozori su napravljeni tako da u sebi imaju linije koje postoje, dakle ove debele linije, tako da će uvek hatch ići do tog dela. Tako da nam puno ne znači to, osim ako je blok i svi delovi u okviru ovog layera napravljen, tako da sve ove linije su automatski nestanu kada layer nestane. Dakle, možemo sada ići i klikati. E sad, ono što može nastati kao problem je ako jako zoomiramo neki del i kliknemo, može se desiti da se sve ostalo selektuje, što zna da bude nekad problem, tako da ako nemate vidljivo sve ono što radite, može da se desi, na primjer, ovakva stvar, jer trenutno sad ovo je sve jedna kontinualna linija koja prolazi negde do dole. S obzirom da sam ja jako zoomirao i nisam video celu liniju, on je selektovao inverse, ili je mogo da mi kaže da ne može da selektuje zato što ova slika ne postoji. Naprimjer, kad bih sad otišao i ukinuo ovu sliku i ponovio ovu radnju od malo pre, on bi dobro, znao gde se slika nalazi pa uspeo to da uradi, međutim da ne postoji slika tu ne bi znao šta može da uradi. S obzirom da možemo to da testiramo, ajde da vidimo kakva će biti situacija. Dakle, sklonit ćemo sliku, tako što ćemo samo da uradimo delete i sad možemo da uradimo hatch i da kliknemo ovde. Međutim, sad iz nekog razloga radi. Tako da nikad ne možete znati šta se dešava dok ne isprobate, ali ako naiđete na grešku, obično uzmite u obzir da sve ove stvari trebaju da se selektuju. E sad, vratit ćemo se nazad na situaciju koju smo imali. Dakle, ovaj ovde deo ćemo samo raditi draw order is sent to back. Dakle, sad ako treba da radimo hatch opet iz početka, imamo solid selektovan, treba da selektujemo
ovaj layer, mada to bi trebalo uvek da se promeni. I sad ako krenemo da klikćemo, vidimo da se sve ovo selektovalo do tog dela, ovo je sada u redu, malo pre postoje onaj problem. Sad vidimo da kada sam selektovao ovo, da se ovo skroz produžilo i da su selektovali svi ostali delovi skoro do kraja. To je zato što je cela ova linija spojena i urađena iz cuga i ovi elementi se samo nalaze na tome. Tako da tu je benefit crtanja ili rada sa celim zidovima. Tako da evo sad kad bismo završili ovaj ovde deo, možemo reći da je ovo ok urađeno i pritisnemo Enter. Sad, ovo je sve jedan hatch sam za sebe. Ako bismo želeli neke delove da izdvojimo iz nekog razloga, tipa da imamo drugačiju obradu u nekim elementima interijera, onda moramo obratiti pažnju da te delove posebno presečemo, dakle da ovo, na primjer, nije sve od jednog materijala. Međutim, tu stvar pogledat ćemo malo kasnije. Ovde sad trenutno možemo da se pozabavimo ovim ovde delom, gde sad, na primjer, ako bih uradio hatch, on bi mi prijavio da postoji problem i to bi naznačio ovim crvenim krugovima. Ranijim verzijama nije postojala ova vest, to je gde se nalazi, nego smo sami morali da kopamo, tako da ovo je veliki benefit što to postoji. Ako uradim escape, mogu da izađem sad iz toga i mogu eventualno ovo da popravim. Međutim, ako se to javi na više mesta, onda nema smisla popravljati toliko puno, nego možemo da kliknemo ovde, uradimo close i onda na options delu povećamo gap tolerance, to jest koliki će biti gap koji on može da dozvoli. Tako da sada on će reći da će probati to da uradi. Kad uradimo continue hatch, vidimo da je on uspeo ovde to da sredi i onda možemo selektovati, na primjer, ove ovde klubove. I na taj način završiti ovo. Sad, ako nam treba da iz nekog razloga, pričali smo, razdvojimo te delove, onda možemo da selektujemo ovaj deo, odemo ovde na options i stavimo separate hatches, to je separate, i da selektujemo elemente koje želimo da odvojimo. Naprimjer, ova dva, stavit ćemo ovde, razni načini postoje, ali možete staviti, na primjer, disassociate, i onda ćemo imati ova dva dela posebno i ove ovde delove posebno. Dalje, što se tiče ovog dela oko primjene hatcha, postoji još jedan deo, evo selektovat ćemo ovde i pogledati još jedan primjer koji možda može da se pogleda i ovako izdvojeno. Dakle, ako imamo neki rectangle, imamo unutar toga još jedan rectangle i sada odemo na hatch. Ako samo kliknemo ovde, on će automatski to prepoznati. Međutim, ako selektujemo ovaj deo i uradimo hatch, onda će, sve zavisi kako odaberete ovaj deo. Ako odemo i selektujemo ovaj deo i uradimo hatch za to, moramo samo da stavimo select boundary objects, to će biti ovaj ovde, on će popuniti sve ovo. Tako da sad ne možemo puno da menjamo, možemo još selektovati jedan element koji je ovde u sredini i onda kad on prepozna taj, onda će ubaciti tu. Ako stavimo remove, onda će taj deo se skloniti. Tako da sad kad uradim enter, ovde ću staviti samo neku šafuru da bi se ovo bolje videlo. Da promenimo ovaj deo, dakle možemo da selektujemo ovo, da uzmemo select kako bismo dodali još jedan deo i kad selektujemo ovo i uradimo enter, vidimo da će on da unapredi onda ovaj deo. Tako da to može da bude zgodna alatka za primjenu hatcha. Sad, ovo su sve osnovni alati koji mogu da se iskoriste zajedno sa svojim dodacima, međutim ako na primjer hoćete da uradite još i neki primjer funkcionalnih šema, možemo ovde da napravimo i još jednu liniju, na primjer ovde, koja će deliti dnevnu od noćne zone i na taj način sada ovde se nalazi ta linija, samo što je ovo sve send to back bi bilo dobro, ili ti ova linija draw order bring to front. Da mogu, na primjer, da uradim hatch, ali da ne radim sada select, nego pick points, dakle selektovat ću, na primjer, ovo, stavit ću solid i stavit ću da su ovo, na primjer, elementi koji su dnevna zona. Ne moram sve da selektujem odjednom, pa da kasnije radim separate. Tako da u ovom delu ću ovo završiti i automatski mogu da stavim, na primjer, da su ove zone, primjer, neka naranđasta boja i pritom da povećam transparency, kako mi ne bi smetalo da se sve ostalo vidi. Što treba, isto to mogu da ponovim naravno i za noćnu zonu. I sad, ako imamo neki presek, na primjer da ovi elementi nisu, primjer, opeka, koja bi bila bela šrafura, nego, na primjer, neki armirani beton, onda bismo otišli i odabrali ovaj ovde deo, koji je ovako po 45 stepeni crosshatch koji ovde postoji. I ovde takođe se javlja ovaj dodatak gde možete da menjate ugao nečega, kao još jedan dodatni element, tako da to sad u zavisnosti kolika je skala menjat ćete ovaj ovde deo, a za ugao sve zavisi šta će biti korišćeno, kao što na primjer može da se vidi na primjeru osnove, to jest preseka ovde koji postoji.
gde se može koristiti armirani beton dole, onda neki šljunak, nabijena zemlja i svi ostali slojevi koji idu i koji mogu da se ispitaju ovako samostalno. Sad, svi ovi delovi dakle su osnovni alat hatcha, međutim ono što može biti zanimljivo je da se koristi i super hatch kako bismo mogli da ubacimo našu vrstu pločice ovde. Tako da ćemo iskoristiti ovu pločicu koja je postojala ovde, tako da ćemo nju kopirati, prebacit ćemo je tu ili možete sami dizajnirati koju hoćete. U jednom od prethodnih klipova gledali smo kako sa alatkom array ovo možemo da rasporedimo, međutim ako treba da se gleda efikasnost, ovaj pristup je mnogo bolji. Tako da možemo sada da iskoristimo to, nalazi se ovde u Express Tools, Super Hatch, i možemo da izaberemo blok. S obzirom da ovaj blok postoji, moramo da ga pronađemo, tako da ćemo otići tu i odabrati pločicu. Ok, možemo da vidimo da je base point pločice postavljen desno, tako da ću ovde da stavimo ovo da trenutno kreće i onda samo treba da biramo. Dakle, ovo je scale factor 1. Scale factor u y pravcu ostaje isto. Rotation angle isto 0, to ništa ne menjam i kada se sve ovo sredi, on će me pitati da li sam zadovoljan trenutnom postavkom, stavit ću y da bih obeležio yes. I onda me pita gde hoću da ovo stoji. Ja mogu sada da kliknem tu. Samo da vidim. Treba da definišem blok, pardon. Blok je ovde već definisan, tako da ću ovo sada samo da probam da prekinem. I naravno moram iz početka. Dakle, možemo iskoristiti alatku Super Hatch koja ovde stoji, odemo na blok, definišemo taj blok kroz ovu pločicu, ok, postavimo je tu, stavimo sve ovo yes, stavimo y, i sad pošto je definisan blok, vidimo da je ovde negde stavljen, možemo staviti ok, i onda možemo da kliknemo gde želimo da to bude. Sad, jedna varijanta je ako kliknemo tu, vidimo da će vrata biti ograničena, tako da u tom slučaju, ako je pravljeno i rađeno na adekvatan način, možemo da sakrijemo prozore i vrata i na taj način da ovaj deo automatski se primeni na ceo segmentu, tako ćemo staviti ovde OK i ovo se onda primenilo. Mogu sada vratiti nazad prozore i vrata i ovaj deo naravno mora se radi bring to front i nalazit će se ovde. Trenutno ova vrata sad vidim da su malo u problemu, posebno ako su debljine linija uključene, dakle ovaj deo bi trebao da je skroz iznad svega i sad ako vidimo da ovde postoji problem, uvek možemo se podsjetiti što smo radili ranije, dakle možemo da uđemo u ovaj blok na dupli klik, stavimo OK i samo uradimo na primjer wipe out time što ćemo napraviti ovde jedan okvir i OK, frame nam u ovom slučaju nije bitan da se skloni. Tako da onda sad možemo imati vrata koja se adekvatno ovde vide ili samo promeniti da ovo bude, na primjer, 0,2 debljina, ovo je 0,09, čisto da bi tako moglo postoji. Pored ovog načina korišćenja Super Hatcha za blok, isto može da se koristi i za sliku. Dakle, odemo ovde na image i onda možemo da izaberemo neku sliku. Ovde trenutno imamo kao neki parket, tako ćemo staviti ovde open i možemo staviti OK. Na taj način smo uveli ovo. Onda možemo da kliknemo gde hoćemo da ide, obično uvek ide se leva na desno, definišemo kolika će biti veličina i ako nismo zadovoljni koliko je ovo sada veliko, možemo onda da stavimo no i da ponovimo celu proceduru, odnosno izaberemo ono što nam treba. Sad, s obzirom na koji način ovo funkcioniše, uvek treba da pronađete nešto što se zove seamless tekstura, dakle ona koja je bešavna i koja može da se prostire bez nekog primećivanja, dakle da je kraj ovog dela, početak ovog dela i isto važi i dole i gore. Kad sam zadovoljan mogu staviti yes i opet birati koji će delovi biti. Ovakav način klikanja nije baš najbolji, zato što može da optereti računicu, zato što svaki je deo poseban, ali u ovom slučaju, pošto ih nema puno, možemo da ostavimo. Tako da sad, kada smo uveli to, opet da li se ove slike nalaze tu, kad stavimo bring to front, vidimo da se nalaze, i u ovom slučaju nismo morali da stavljamo wipeout, zato što je hatch urađen samo do ovog dela. Sad, uzimajući da radimo jako puno sa hatchom i da treba da ih postavljamo u određene lejere, ovde smo konkretno radili sa layerom 0, što znači kad isključim ovaj layer, koji je trenutno glavni, nestaće svi elementi. To je izuzetno zgodno za rad, međutim, ako smo već koristili layer 0 za neke druge stvari i oni će međusobno nestati, tako da nije loše napraviti baš layer koji je adekvatan. Na primjer, ako sad pritisnem LA, otvorit će se ovaj layer manager, odnosno layer properties koji možemo otvoriti isto i tu. Tako da ista stvar bi mogla se uradi sa LA i jednostavno ovde napravim taj layer i da radim stalno u njemu. Međutim, nekad se može desiti da zaboravim to sve što radim. Tako da bi se to rešilo, možemo da uradimo H player alatku i da ovde stavimo
šta hoćemo da se desi kada mi ukucamo neku komandu. Konkretno, nama bi odgovaralo kada ukucamo komandu hatch, da se pojavi layer hatch u koji će automatski sve to da se stavlja. Tako da sad smo uveli to, sa h player smo stavili ovaj hatch, tako da sada kada radim, na primjer, h, pa stavim da hoću da radim ovaj ovde deo, stavim enter, mogu proveriti sad u LA delu da se pojavio layer hatch, evo ga ovde gore, koji mogu onda da menjam dalje i što je najbitnije, mogu i da isključim taj deo ako mi ne treba. Dakle, ovaj deo kada sklonimo, ne samo da ga uklonimo, evo ga, onda će nestati svi hatchevi koji su se tu pojavili. Ovi delovi su sada bili za osnovu i eventualno možemo pogledati još šta se dešava na presecima. Sad kad su preseci u pitanju, zgodno je ubacivati slike kao reference, zato što ne moramo da tražimo crteže koji će biti adekvatni za to. U ovom ovde slučaju sada jednostavno mogu samo da otvorim neki od foldera koji smo koristili. Dakle, ovde se sada nalaze već neki prilozi gde se nalazi i ova slika. Ja mogu da prevučem ovu sliku i ta slika mora da bude PNG, dakle mora da se nađe format koji je PNG, što znači da on u sebi ima neke transparentne piksele, odnosno ima mogućnost da pored RG i B kanala ima i transparentnost. Tako sad samo treba pratimo šta piše. Dakle, insertion point bi bio, na primjer, neki ovde. Možemo, biramo koliki će biti scale faktor, ali uvek možemo da ubacimo vrednost nasumično koliko hoćemo. Rotacija može biti 0, tako stavimo to. Sad, prva stvar koja je problem je što se ovako pojavilo, tako da moramo stavimo background transparency da bi uopšte proradili ti providni pikseli i onda možemo ovo da definišemo. Sad, ovde možemo da uradimo M i da spustimo otprilike ovo negde tu i onda da uradimo alatku scale i da ove stvari podignemo sada. Samo ćemo koristiti referentno, tako ću staviti reference i ovde ću onda da uradim prilike ovako nešto do, na primer, visine od 175. Nekako ovako. Ako mi treba da sklonimo ovaj okvir, uvek možemo da koristimo onaj frame, da skidamo sve to kao što smo radili i sa wipeoutom. Samo ću probati ovde da ovo pomerim i da držim shift da bi se ovo pomerilo nekako ovde adekvatno. Sad, kako to da uradimo? Možemo jednostavno da uzmemo, da ukucamo frame, evo ga, selektujemo da će vrednost biti 0 i definišemo da će to biti na ovoj ovde slici. Tako da sad to postoji. Sad, u ovom ovde slučaju ovo je kao neka terasa koja gleda na spolja i definitivno bi bilo dobro imati nešto u pozadini što se ovde javlja i eventualno da se oseti dubina, postaviti nekoliko takvih slika. Tako da ista stvar kao malo pre, možemo otići na ove slike i naći, na primjer, ove ovde, isto je PNG slika. Tako da možemo sada da je razvučemo, na primjer, odavde do neke mere, možemo ovo i da smanjimo. Rekli smo scale konkretno nije bitan, stavit ćemo enter da bismo stavili 0 za ugao rotiranja i onda možemo ovde da uključimo opet background transparency. Sad trenutno vidimo da je ovo dosta sitno, tako da ja mogu sada ovo da povećam kako bih dobio mnogo bolju pokrivenost, međutim vidim da je ovo mnogo veći opseg obuhvata, tako da sigurno moram da odem na draw order i send to back, ali ne odgovara mi da se ovo providi, posebno što je ovo interijer. Tako da ono što mogu da iskoristim ovde, malo je problem prilikom selektovanja ovde do duše, zato što morate baš da nađete gde je okvir ovoga, da biste mogli da selektujete. Postoji ovaj create clipping boundary, tako da možete da kliknete tu i da selektujete šta biste želeli da bude boundary. Dakle, kada selektujemo, na primjer, da to hoćemo da bude ovakav neki element, možemo ovde da dođemo i da sad selektujemo dakle dokle će to ići. Glavni problem sa ovim će biti sada kako selektovati nakon što smo nešto završili. Dakle, evo, lepo je presečeno. Ovde možemo sada da obrnemo kao inverznu varijantu da uradimo, ali sad problem je kad treba ovo da selektujemo. Tako da sad jedna varijanta bi bila da ovde uradimo draw order send to back i onda kada kliknemo dobit ćemo ovaj okvir ili da probamo da selektujemo, ako sad vratim, vidim da ova linija sad prelazi baš preko, ili mogu da uzmem i da selektujem eventualno sve ili eventualno samo ovaj deo i da onda probam sa shift da odselektujem liniju i onda ću dobiti samo mogućnost da ovo selektujem. Dakle, ovde sad ovo postoji, ovo konkretno ima neki deo hatcha koji je verovatno otišao iza, probat ćemo samo sa draw order bring to front da ga vratimo, evo ga, i sad ovo se ovde javlja, međutim, da li imamo dovoljno dubine u svemu ovome, možemo da uzmemo opet ovu sliku, vratit ćemo se sada na način selekcije kao malo pre, dakle, evo ga tu,
I ovo ću sada da kopiram negde sa strane, čisto bi mi bilo lakše za rad, jer mogu sada da selektujem, stavim remove clipping plane, vratit će mi se opet ova slika koja je bila. Još jedna stvar koju tu mogu da uradim je da ovaj fade povećam, dakle sad stavim na primjer 30 i da onda uzmem ovaj ovde element, opet uradim draw order send to back skroz i da onda ovaj ceo element, dakle sa smanjenim fadeom, koji evo tek u ovom nekom slučaju radi, mogu opet da pomerim tu, samo da pomerimo sa move, dakle tu negde, i opet da uradim clipping plane, clipping boundary, dakle ista stvar kao što je bila malo pre, evo ga ovde. Ovo u suštini imitira kao neku, i sad kad bismo bacili još jedan layer, dobili bismo i tu dubinu i naravno to bi trebalo ubacivati za sve ove prozore, jer zbog postojanja atmosfere sve manje i manje se vidi kako se dalje gleda, tako da ovo je dobra stvar za vizualnu dubinsku percepciju, a sledeći put ili neki od narednih klipova pravit ćemo pregled načina kako da označite sve stvari kotama, odnosno nekim vrstama anotacije. I još jedna stvar koja ovde može biti zgodna jeste kako da modifikujete elemente koji već postoje. Naprimjer, ovaj ovde prozor, ako bi sad trebao da se pretvori u ovakav neki prozor, ovde ću da stavim ove pomoćne linije da postoje i da obrišem trenutno ovaj prozor. Dakle, mogu da uzmem ovaj ovde element koji je nešto pobegao malo. Dakle, ovi ovde elementi bi trebali da budu ovde sa move stavljeni tu, pa će ovo onda biti adekvatno. Dakle, ako bih sad ovo uzeo i sa copy pomerio, držat ću shift da bih dobio ortogonalno pomeranje, bilo bi mi mnogo nezgodno da sad ovo moram ponovo ispod početka da crtam sa offsetom kao što je već rađeno. Lakša varijanta jednostavno se koristi alatka mstretch. Dakle, možemo da ukucamo mstretch alatku i selektujemo šta hoćemo, konkretno ovaj ovde deo, da stretchujemo, pritisnemo enter i onda kako razlačimo, svi ovi delovi će ostati gde su, ali će se međusobno razvući. Ako sada selektujemo ovo sve, uradimo opet enter, dobit ću istu alatku, mogu da razvučem ovaj deo i da razvučem ovo negde do dole. Sa alatkom mstretch imali smo već do sada iskustva u radu sa dinamičkim blokovima, a u ovom ovde slučaju koristi se direktno za modifikaciju elemenata koji postoje u sceni. Tako da na ovaj način sada možete da popunite vašu scenu sa dodatnim blokovima, gde imate veliku mogućnost za editovanje, eventualno slikama u osnovi ili u izgledima i presecima, kako biste dobili na dubinskoj percepciji i pre ubacivanja kota. A u nekom od narednih klipova mi ćemo se baviti onda i načinom kako da označimo dubinske, visinske percepcije i kote, odnosno neke dužine koje postoje u interijeru i eksterijeru vaših objekata. Hvala na pažnji i prijetno